Brate, uopšte ne vidim ništa. Lakše se diše. Brate, nema mene da se kako se daje. 450 vrića, brate, nosi on. Ajde, mi da se snimam. Ja ću da vas snimam, brate. Ma, snimaj. Pa, da snimaš. Kaline, tebi mora zoomiram vugla. Kako pustim klip, brate, da se slogiraš. Kaline! Kalinoviću! Molim! Gledaj ovamo. Šifre. Kad ti trazanje živelja, kad ti pijanu šifre. Meni sve šifre. Lupaj, lupaj, brate, s tu flašu. On je HTT otišao. On je HTT otišao. Šta? John je otišao do pisanega. Zaboravio sam. A traži me koksi, da. Da, drži, zaboravio sam. Kako si ti, John? Pošto imam čačko li. Ček, ček, ček. Pa ustate, možda, ti se znam kako stave za vidim. Vem kako se vidim. Nemoj mene da snimaš, brate, vem kako se vidi, bre. To je vidim. A vidi se tamo, bre. Ovde mrak, bre. Lepo se vidi, veliki displej, bre. A sve, bre, ako čovjek... Znaš ti, on je HTC otišao.